Zašto je ovo bitno? Zato što ako ovde pogrešimo i napravimo previše agresivnu strukturu finansiranja, možemo sebi napravimo opet niz problema bez potrebe. O čemu se radi? Celu ovu imovinu mi možemo da zapravo posmatramo kao financijsku potrebu. I ta potreba može da bude kratkoročna ili dugoročna. Dugoročna potreba su ulaganja u stalnu imovinu, ali i jedan deo ovih obrtnih sredstava. Znači, dugoročna potreba će biti cela, kompletna ova stalna imovina, ali i jedan deo ovih obrtnih sredstava. Na primjer, tu se nalaze zalihe. Tu je neki minimalni iznos zaliha ispod koga naš biznis nikada ne sme da padne, jer u suprotnom ugrozit ćemo redovno operativno poslovanje. I on stalno mora da bude tu. Zato se taj deo obrtne imovine, koja evo sad ovo lepo šrafiram, on se zove trajna obrtna sredstva. I taj izraz vam je sigurno poznat ukoliko ste nekad sarađivali sa bankarima. Sve ovo ispod ovog šrafiranog iznosa, evo uzet ćemo neki drugi flomaster, na primjer ovaj crni, sve ovo ispod, to se zove kratkoročna financijska potreba, odnosno to su neka potraživanja i neke zalihe koje pulsiraju u sezoni i tako dalje. Sad, kad je sve ovo jasno, sada nam je mnogo lakše da definišemo kako treba da nam izgledaju izvori finansiranja ovog našeg biznisa, odnosno ove naše imovine. Koji deo od ukupnih ovih ovde izvora treba da bude dugoročan, a koji treba da bude kratkoročan? Logično, dugoročni izvori treba da pokriju dugoročne potrebe, to je ovaj zeleni šrafirani deo, a kratkoročni izvori treba da nam pokriju ove kratkoročne potrebe, to je ovaj crni šrafirani deo.